Neću mrtvati ću glavne vreće svoj rodoskrnu pokrenu. Tako dakle, nećeš princezom milom. Ja nisam lep i stasit kao Karlo, ali uprkos tvoje ljubavi za Karla i uprkos gađenju koje osjećaš prema meni, ja ću te imati! Nikad! Silom ću te ako treba odvući u svoju postelju, brutalno ću oduzeti devičanstvo i bacit ću u blato tvoju lepotu. U tom slučaju, ovu ću zamirati. Tako dakle, surove ću te u ponor poniženja tvojom ću crnom kosom brisati čizme i silom ću te naterati na ljubav. Mogla si da budeš kraljica, bit ćeš grolja! Franco, prosti mi sad. To samo šala beše s moje strane. Gledaj, klikući šta će sad sa tobom da učim. Ove će ti čeli probući glutne grudi. Da li će čedna i nesrećna Marija uspeti da odbrani svoje devičanstvo i čast? Ili će zli i pokvareni Franci uspeti u svojoj bludnoj nameri? Sve ćete saznati večeras. Ako dođete na premijeru tragedije Razbojnici od slavnog Fridriha Šilera, koju će vam predstaviti putujuće pozorište Šopalović? Ulogu čedne, a ne sprečne Amalije, igraće mlada i lepa glumica, nada Srpskog teatra, gospođica Sofija Subotić. A potlu premoreno Karla, igraće gospodin Filip Trnavac! Karlo Kozlov i pokvarenog brata, igraće vođa naše trupe, proslavljen i Vasil Rešopalo! Karlo Grof, nesrećnog oca Francov i Karlo, ovog puta izuzetnik u muškoj ulozi, naša tragetkinja Jelisaveta Protić. Policijskog časa predstava počinje nešto ranije nego što je uobičajeno. Večeras u 6 počinje neviđeni, nezaboravni pozorišni spektakl prepun intriga, krvi i ljubavi. Vidjet ćete i ubistva. Vidjemo ih i ovde, svaki dan. Poštovani građani, ne propustite priliku da u ovoj veličanstvenoj predstavi vidite svet srpskog teatra! Ne svet, nego poslednji šljam. Baš ste mi našli vreme za pozorište. Nije vas ti! Užite se crnih crnih zastava! Svaki dan hapšenja, racije, streljanja, pa vi se ovdje igrate pozorišta! Srbija prvi od izbjeglice iz Bosne! Ko ćete njima možda da glumite? Jeste li videli vešala na žitnoj pijaci? Znate li vi da je rat? Da zato što je rat! Treba da se odreknem umetnosti i pozorišta! Nikad ni po cenu života! Nemaš obraza! Da ja je nisu po 10.000 komad! Sve bih ja vas odavde lepo ispratila. Ti ćeš meni da pretiš. Samo se usudite da glumite. Ti ćeš meni da zabranjuješ. Dobro, dobro, ljudi, pa pađi mi treba od nečega da živimo. Hoćete da živite? Kopajte grobove. Pa to po svojima na prete. Ti ćeš mene da učiš šta ću ja da... Ja zaveta. Ma nisam bre ja negovala moju lepotu za lopatu. Ma treba te ne paliti 25. Ne, ja sam sit ove zaparužene provincije, vas i nisi da sam ovih slepaca. Nemoj da ti ja pokažem ko je slepac. Nikad negde drug da ne ovde. Kadimo po krvi kao po kišnici. Za jednog Nemca streljaju stotinu Srba. Pola se Srbije u crno zavilo, oni ovde glume. Kurvo nemoralna. Ja ovakav primitivizam još nigde nisam videla. Ču ja tebi primitivizam. Čuli šta kaže. Popala se na ono pure da nas pljuje. Nemački plaćenici. Kad ranđi je? Vidiš mi ovo crninu crna ti duša. Da treba kurve u lice da vas vređaju. A silo se da ima to! Gospodine, mi smo putujući pozorište Šopalović, ja sam Vasilije Šopalović, vođa crta. Imate li nao sveće ili nemate? Pa gospodine, molim vas, mi smo glumci. Dakle, nemate. Bože oružje. A ko oružje? Bože oružje. A ko oružje? Bože oružje, da kažem, ja ću pucati. I oružje li? Imate li Ausweise ili nemate? Ja stvarno ne vidim kakve veze, mi kao glumci imamo sa takvim stvarima stvarno. Ja ću ti pokažem. Napred! Kude nas vodite? Nije tvoje da pitaš. Napred! Silvija, zimam Boga te uzmu. Gospodine, znate, sve to ovako objasniti. Ja mislim... Ti misliš... Ti to što ti se mota po glavi nazivaš mišljim. On misli.
Pa misli li su Aristotel i Platon, Stefane? Mislio je Dekas, ne ti. Ti meni kada se zoveš Vasilije? Da, gospodine, Vasilije Šupalović. Kako Vasilije, kako on zove Stefan? A niste vi to razumeli. Dobro se ne razumeo. Nosite oružje, nosite važne imena, nemate isprave. Vasilije, ti me Boga objasni. Objasnite se u policiji, kre Stefane? Gospodine, molim vas, ja nisam Stefan. Te boli, ako ne mogu objašnjavati? Filip je govorio da tekstin iz uloge. I stvarno kad se uživiš u toj roli, ti nisi normalan. Pa nije Filip samo Filip. Vasilije mu je dao šlagu. Kad sam mu dao? Rekao ti, vratit ću se poznajem. Ja mislim, sve ti se odakle je to.